Pozdrav ljudi, moje ime je Zašćem, svi imate novi klip na kanalu. Danas imamo challenge sa Sky Colom, to je sinalko kola. E? Hej, gdje mi je kola? Evo, tu su dvije kole, moja Jadijeva. Idite. Daj moj. Evo ovo tvoje. Evo ga. Dosta harmonike. Ne vidim ovo. Sinalko kola, nemoj mi vidjeti. Da vidim. Tu je neki mali Emilin. E, gdje stav? Stav vod. Stav. Tako jasno. A ljudi, ko će prvi od nas dvojice? Po svacom na zubu. Prvi ja pa onda ti. Čekaj, sve ću znači, ja i Adi imamo za izazvati tri osobe da ovo urade. Ja izazivam, znam da ovo neće uraditi, muđa. Izazivam Bosnian Gaming AR i izazivam, znam isto da ovo neće uraditi, ali ako možda nekad se budem dopisivao s njim preko njegove Facebook stranice, neka uradi Vanus. Znam da neće uraditi, ali on je englezac. Znam, ali dobro znam i ja engleski. Ali ću mu reći da uradim. Sad ja, tri osobe. Da. Znači ljudi, tri osobe koje će ovo da urade su Muhamed Rekić kad dobije novi kanal. Koji bi još... Da skin kapću. U jobote, ne skin bruču. Anel Šarić. Ja ne znam da će on ovo uraditi, ali hajde. Mane Šarić i onako, znam da je englezac, ali ima vizi. Wildcat, oni troje, neko rade to. Pa ljudi, možemo da krenemo s challenge-om. Čekaj, moramo svi zajedno. Ne moramo svi zajedno, prvo ja pa onda ti. Svi ćemo, ne moramo. Nećemo, te, Adi, nećemo. Kako puče. De nemoj, Adi. Adi mi se ljudi. Neću Boga mi ratičit klip. Oć mami ja. Ja sam žedan. Prvi ja. 3, 4, 7. Sad ću lepit do nove godine. Šta misliš radim čanzu da ovo sve popijemo? Bez da. Ja sad. Stani. Daj ću pola. Ljudi, poslije ovoga neću morati piti nešto 3 godine. A ne još više original kole. Emlin, haj smak, kako se smijetaš. Oću ja da nazdravim, bog ti da ovo. Ovo grmi. Čekajte ljudi. Ovo vam je zapuhalo. Neka. Koliko si brže gubio? Ne moraš više. Ne može ljudi, dalje. Hajde, bi još nekaj. Ja ću sad... Sad ide Adnan Vlogs. Nemam gavu. Ja nisam ljubitelj. Puno pijavaca. Došli mu kad se Bog ti dao. Okej, ljudi. Si dao kukola. Ajmo da počnem. Znači, dozi moja nana, možda mi donese još jednu. Ono meni uvijek ovu donese, hajde mi ljudi. Da, zdravlje, idemo. Uđo. Kad ti dolazi nane? Danas. Ljubi. O, ljubi. Uše. Idu ti suze na oči, jel da? Idu.
Ja sam se crvenio. Bože. Bože, usta. Bože. Zašto Emily ljudi uvijek i ne kaže čo? Emily ljudi ne kaže Bože, već on kaže Bože. Bože, Bože. Bože, Bože. Okej. Okay. Idemo dalje. Hajmo ljudi. Evo moga laptopa. Znači laptop, znači najbolji laptop. Gdje je Bože laptop? Vide ljudi. Dobro laptop. Najbolji laptop, to je Turca. Vidite? Koje marke? Neka, pardon ljudi, njemačka marka. A vidite? To je laptop što možete da ponesete u svojoj ruci. Ljudi! Hong Kong! Čuju! Aj, peče i bok ti dao. Znam se ovako neko nosi laptop. To... Brr! Viđa laptop. Ne vidim. Bože. Ljudi, da vam nešto kažem. Adi i Emilin se kefaju. Igramo igrice. Možeš dalje. Ja ne odustajem nikada. Ma nikada. Ma da sam sve popijem. Ako stigne, onda se imate. Biće nastavak u dvojšto kole. Ne, će biti nastavak. Ako ne stigne, ne stigne. Stiće. Koliko snima. Hej, taj temo je na Selkić. Popi sve. Ovi čudni zvukovi pod... Nemoj, nemoj, ne! Ja, Adi, ne oduste! Jebote, fail! Krenemo! Okay. Imam ja jednu ideju, dobro, što je dobra ideja, baš dobra ideja, znaš. Dobra ideja, baš dobra ideja. E, jebim ti laptop. E tako, što je moj kaže laptop? Jebim ti laptop. Ovo ti laptop. Evo ga. Ništa, dobro. Neće 8 minuta challenge radimo. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog challenge-a. Ako vam se vidio, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!